Marta, molim te, imam previše svojih problema. Te mogu zamoliti za malo razumijevanja i mira. Ne mogu hendlat 100 stvari odjednom, žao mi je. Dobro. Možeš li mi reći o čemu se radi? O Edi. Što je Edo? Čekaj. Pa što nisu rekli da je to zatvoren slučaj, da je bio nesretan slučaj? Šimune, zar sumnjaju na tebe? A zašto ne bi sumnjali? Isuse Bože, moramo nešto napraviti. Hoćeš da zovem nekoga, da zovem odvjetnika, ha? Nemam pojma, Marta. Trenutno ništa ne znam. Idem po Milu. Čekaj, Šimune. Mislim, ne možeš samo tako ne napraviti ništa i čekati da dođu po tebe. Ako imaš bolju ideju, slušam.